Ne znam, vidi, Što da ti se budem zadruge iskren, Mitro ne tiče. bavim se s time. Ja sam najveće, Zašto naj... je obećanje Mitrovića, znači opet popljuvano, mislim sam je popljuvao svoju izjavu da se znači zadruga gasi, samo je promijenio ime, mislim, to je smiješno što je uradio. Čoveče, znaš ti ko je Željko Mitrović? Ne znaš? Mislim da smo ga upoznali dovoljno u zadnjem Ne, intervju. ali ne znaš ko on, sad će ti on reći kako ga treba znati. Pa, Batice! zadnje u intervju, koga da je Željko Mitrović, je Željko Mitrović, druže, čovek, najjači čovek u Srbiji što se tiče medijskih eksponata. On je jači od BBC, od CNN-a, samo što to zvanično niko neće potvrdi. Čovek ima iza sebe 12 kompanija, čoveče, kaži mi, molim te, BBC i CNN, jel oni imaju svoju privatnu flotu aviona? Nemaju, brate. Željko Mitrović ima, 30... komad svoju privatnu flotu kompanije, čoveče, kaži mi molim te BBC i CNN, jel oni imaju svoju privatnu flotu aviona? Šest miliona funti. 206 miliona funti. CNN. Moram nekog, makar sebe! Makar sebe moram! I kaj, šta ti je? Šta ti je? Šta ti je? Pusti kraj, pusti, pusti, pusti kraj. Nemaju, brate. Željko Mitrović ima 30 komada privatnih svoje, Air Srbije. Air, izvini, Pink Air. Pink Air, da. Sa bakom prastom i dalje po sudovima, čuli smo. Izgubio je suđenje sa bakom prastom. Izgubio je suđenje. Da, baka je dobio. Kako toliko je moćan čovjek da nije uspio da dobije suđenje? Šta je Mitrović da plati neke pare? Ne radi se o tom da on izgubio, nego šta je to njemu da plati neke pare? Pa da jebim u jednom reci da je priča onako kako treba, da jednom izgovori svojstva situacije, a ne želje. Kako sam ovo dobro rekao, jel da je BC? Jednom samo Ilija svojstva situacije izgovori, a ne maštu i želje. Sam jednom. To misliš da će ga ojaditi, na primjer, da mu ovaj uzme milion, dva, pet eura, 10 miliona evra. Koliko Mitrović je boli ovo, druže? Za kraj, Ilija Benjak, a već tebi kraj. možda sad neukusna tema, jer si se ti odvojio davno od toga, ali naša siromašna YouTube scena, zašto je došlo do ovoga svega ove godine?
Da začinimo Vegetom, ovaj prelijepi lajvić. Zašto se urušilo sve? Zašto na sceni da ti kaže Ilija, šta se u stvari to desilo? Da ti Ilija neupućeni kaže, koji nikad ni s kim u kontaktu oko tog nije bio, da ti Ilija to sroči kako on to vidi. Ja još sam jedna... najveće govno pojeo što se tiče YouTube-a i YouTube scene kada sam počeo da pravim one fake botere i da dajem streamerima da imaju po 3-4 hiljade ljudi na live streamovima i kada sam uzimao od njima to meni 150-200 evra plate, oni duže sresni po 500-600 ljudi na streamovima. Što volim sebe, što sam u pravu. Pa makar i kroz 3-4 godine saznavo da sam bio u pravu, ali volim sebe kad nešto pretpostavim i to bude tako. Nema veze što ja moram po 5 godina čekati da nešto utvrdim da je alfa. Ima 1000, on u stvari gleda ga 50 ljudi, on ima 500 baja. E tako? Budaletino, majmunska, se ja tebi svaki put smijem kad te gleda 700-800. Isto ovako, viš ovu facu ovdje, viš ovaj ovdje dio. E vaka je u mene faca. Kad ja vidim u tebe na lajvu da dva čovjeka u čatu pišu, a ono 800 gleda. Svaki put mi smiješno, ne znam je li ostalim, ali meni bude smiješno. Ali nek si priznao. I on sebe prozvao YouTuberom, druže. I hvala gospodu Bogu, sad kada su pukli ti boteri, sad se vidi stvarno ko je YouTuber, ko je kakvu publiku izgradio. Sad ih nema nigde. To što... Neću ovo ni komentarisa. ...su ostali. Sam misli ti da imaš YouTube kanal od 2-3 miliona, milion subscribera, da imaš, brate, 1 euro drmex ima više gledalca na YouTube-u, na live streamu ima 1000-1200, a ti, brate, imaš 400-500 hiljada. Ili možda imaš 200 hiljada, imaš pola miliona, imaš 200 ljudi na live streamu. Druže, ja imam 103 hiljade, pa gleda 2-3 hiljade ljudi. Pa uključiš botove, brate, to lahko je lagat se, pa de, eto, ako ćemo živjeti, de, hajmo ljudi napraviti sporazum, ovako ćemo. Koji će ti biti spas kad danas se sve više odlučuje na kancerogenan kontent, na neke gluposti, na neke svađe, na ocenjivanje. Pazi, ti daješ sebi za pravo da ti ocenjuješ kako neko peva, izgleda, šta on radi. Koga, druže, boli uvo šta on radi? Svako se bori za sebe na svoj način. Dao sam mu keca, ne valjaju mu rime. Izvinite, svi ste vi muzički eksperti. Pa to ti radi baka prase kojem ti pušiš kurac evo 10 godina. Evo 10 godina mu ga sisaš, a nikako da mu posrčeš vene i dlačice da mu pogrickaš. Evo. Nikako da mu ga se napušiš, a 10 godina mu ga cuclaš. I sad sereš na to. Ja ne znam, ljudi, ja ljudi stvarno više ne znam. Ja znam, ja vam reku, ali ja stvarno ne znam. Svi ste vi, druže, kreator, kontenti, svi ste, ne znam ni ja šta, završili u svojim glavama. Vidi, jel treba nekom da se pomogne? Mi smo često na mom YouTube kanalu, iza maloga Isu, kad je trebao da se sakuplja novac, znaš, bio si uključen u to. Momak je skupljio, Isi, alej, selam, novac. Dobro, nije alej, selam. Momak je skupljio ljudima novac. Vidite, ljudi, dobrog čovjeka, jel tako kako je ovo dobar čovjek? Jest, jopi, je! Ja sam se pokrenuo. Kad... On je se pokrenuo u slučaju da neko nije čuo, pičkava materna, da neko nije čuo u slučaju, da znate da je se i on u tom pokrenuo i on je bio kad je to dobro išlo. Je trebalo za Radovana Samardžića da se sakuplja kao ima cerebralnu paralizu, ja sam se pokrenuo. On je i za Radovana isto se pokrenuo, nemoj slučajno da ne, ne. No. I uvijek smo pomogli ljudima. Uvijek, vidite ljudi dobrog čovjeka, jel dobar čovjek jeste, jeeej, jupi. Meni nebitno je koje vere i nacije, druže, ako mogu da pomognem pomoću. A boli njega kurac koje vere i nacije, nikad momak na to gledao nije. I to je to.
Takav community treba da imaš, da jedni druge volimo i poštujemo i da se pomažemo. A ne da imaš community, ja ću danas da prozivam, ne znam, lupam, ja Ilija Benjak prozivam Tarika Drmeksa, idem da se svađam s ti, Drmeks, ti si ovakav, onakav, Drmeks upali kameru, kaže, znaš šta, jebi se bre majmune, ko si ti u mom životu, ti meni sudiš. Ja sam prošao toliko sranja, znam koliko boli, patnju sam prošao kroz svašta nešto, koliki sam bukvalno teror preživljavao od ljudi da me komentarišu, da me pljuju sve ono. Kad ti na jedan način komentarišeš ljude, onda moraš očekivati da i neki drugi ljudi tebe krenu komentarisati na slične načine. I to će malo smetat, jupi, jej, ali morat ćeš se s time suočiti. To je jebiga jedna ovako životna istina koju ti možda nikad niko nije saopštio. Kada si ti đubre prema nekome, očekuj da će neko biti đubre prema tebi, jej. Ljudi do juče nisu znali bre kako ti izgledaš, tvoje slike su bile po svim sajtovima, ko je ta Euro Drmeks, kako se zove, da se zove Armin, Amar, Halid, Jovan, Ilija, Dragan, druže, nisu znali kako se zoveš, kako izgledaš. Koliko sam ja samo poruka dobio, preko 500 poruka, ja pričam s tobom druže na live streamu, igramo roleplay, meni pošalju 500 ljudi, brate pošalji, molim te vidim kako izgleda Drmeks, ja kažem ljudi, ne mogu da vam pošaljem. Čuvo ti je identitet čitavo ovo vrijeme. Nije da nije imao, nego je čuvo, znao, a čuvo, moj Drmeks. Privatno čovjeku, ljudi, to se te stvari se ne rade. Brate, ali ti znaš, ne znam, druže. Ne znam kako izgleda, eto, nađi ga ti kako izgleda, to je to. To je za mene nerealno. Lago im da ne zna, lago, a slika čim u galeriju uđe prva mu Drmeksova bila. Lago ljudima da zaštiti čovjeka. Ko što je si i Medinu zaštitio malu. Nema na čemu, ja kažem iskreno, kome se ne sviđa, ja kažem, druže, imaš crveno dugme gore, zove se X, klikni, zatvori browser, brate, idi gledaj, idi čuvaj ovce, idi pomozi mami i tati da pokose travu. Uradi bra nešto korisno, druže, nemoj da si majmon ceo život, dođeš u komentare, vidi kako si debeo, vidi kako ovaj Tarik nosi brad, vidi šiške kako su mu upale, vidi kako si klempav. Druže, pusti mene sa mojim... A jeste, to nam uvijek nešto, meni za bradu, tebi za ono... Sa mojim anomalijama i tim stvari, pusti me da živim kako ja hoću. Brate, gledaj sebe, gledaj... A jedina anomalija koja mene interesuje na tebi je ona u mozgu. Nemam ja problem s tvojim anomalijama fizičkim, ovakim pokretnim, to mene ne interesuje. Ali u mozgu imaš tako jebenu anomaliju, to ne mere Bog ispraviti. Bidango, bit će kanal s najvišim rangom, brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno, pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Bidango, bidango.